Barcelona, predstavljanje novog Galaxy S uređaja. Ovog puta na red je došao Galaxy S7, i koji se nestrpljenjem očekujemo, kao i oko 5000 novinara i gosti u kompanije Samsung. Ono što je posebno danas neobično, po prvi put imamo situaciju u kojoj ćemo prisustvovati VR prezentaciji. Kao što vidite iza mene, nalazi se jedna kocka, bine nema, ne znam šta će se dešavati. Na svakoj stolici, a ima ih 5000 u ovoj prostoriji, nalazi se kapsiga virtualne realnosti, koje ćemo očigledno svi mi nositi tokom prezentacije. Da li će se govornica podići ili će se nešto dogoditi, biti vrlo interesantno, saznaćemo uskoro, ali kako stoje stvari, govornike nećemo uživo videti. Meni je samo vrlo neobično da vidimo veliki broj kamera, šta će ono stvari moći da snime, neće moći da snime ništa. Očekujemo Galaxy S7, kao i svake godine, ova serija na Samsung telefonu izaziva ogromno interesovanje. Već znamo mnogo toga iz mnogobrojnih najava prethodnih nedelja na internetu. U principu sve je poznato. Dizajn telefona neće biti puno promenjen, očekuju se samo mnogo naprednije specifikacije i verovatno neke softverske inovacije koje će Samsung kao noviteta predstaviti. Sačekajmo još pola sata pa ćemo saznati šta će se sve tačno dešavati, kako će sve to izgledati i kako na kraju krajeva će izgledati novi Galaxy S7 telefon. Iz Barcelone za Benchmark, Gredić.